Ćao, drugari, dobrodošli još jedan. Kimi Motovlog. Dva fena, e! Ajde, dao migavac, batica! Ajde, ajde, crveno im. I drugari, danas još oni i ja vozimo, a nenormalna je gužva u gradu. Taman imam da ispričam dve, tri teme. I da, prva tema, šta sam gledao što se tiče kupovine motora. Dakle, naravno pre nego što sam kupio S1000RR, to je Honda CBR1000RR R6, S1000RR 2010. godište i mislim da je bilo još 2-3 motora, ali njih neću da imenujem pošto nisam gledao, nisam stigao da gledam i sve to. Čas je bilo ružno vreme, čas ja nisam mogao zbog posla, tako da ništa, uglavnom ta 3 motora. Naravno, videli ste da sam uzeo Honda CBR1000RR 2010. godište koja je imala problem sa kočenjem. R6 koji sam gledao bio je 2014. godište. I 2014. godište imao je Krapović liniju, dakle njega sam gledao od ropica. I taj S1000RR 2010. on je bio u nekoj pristupačnoj ceni, doduše meni se nije svidio zato što je imao neku, evo ga vam opišem, neku boju, evo vidjet ćete ovdje sliku. Dakle, imao je neku boju koja se meni nije svidjela. Mislim, na slici je ta boja, kad gledate, savršena, ali šta da vam kažem, nije se meni svidjelo uživo i jednostavno nisam htio da uzimam nešto što ne želim. I na kraju, eto, kad se dogodilo to sa kondicom, taj mali problemčić, mislim, nije to mali problemčić, ljudi, to je opasna stvar da izgubite kočenje negde. Baš opasna stvar. Tako da, kad se dogodilo to sa Hondom, rekao sam sebi, bolje uzmem motor koji želim, puknem još para, pošto falilo mi još par hiljada evra za S1000RR ove boje, dakle, kao što Šone i ja imamo, znači, skoro dva ista, odnosno slična motora, isti model. Tako da, tako da mi je drago što sam uzeo ovo, pritom kočenje je bruka. Od uvek je bio taj neki naš san, moj i Šone, to da uzmemo dva ista motora, zato što smo braća, da imamo, eto, dva ista. Tako da, eto, zadovoljan sam s ovim motorom, s obzirom da ga imam 2 ili 3 nedelje. Aha. Ajde, zeleno. Tako da, eto, konačno nam se ostvario san da imamo dva ista motora, potpuno ista. I eto, to bi bilo to što se tiče ovog videoklipa. Ostanite do kraja, Šon i ja se malo vozimo kroz grad, možda bude nekih zabavnih scena. Šalim se.
I da, drugari, da dodam još nešto. Dosta, znači, dosta ljudi koji gledaju moje klipove i koji komentarišu, izvalio sam da nisu subscribe-ovali kanal. Dakle, ušao sam u neku statistiku pre neki dan i video sam da 90% nisu subscribe-ovani, a gledaju sve klipove. Znači, to je baš, baš mnogo. Tako da, ljudi, lupite taj subscribe. Meni znači, vama će da iskače kad budete gledali videoklipove, tako da, evo ga, Šone San! Šone San! Šone San! Digi, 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 digi! Što ne sam gleda u sunce. Kako se troši guma? Tako malo više potrošite gumu nego što treba. Evo ga, što ne pokazuje da idemo levo. Šta nemaš? Vlage, šta si ti pričao u kameru? Hnjoh, hnjoh, hnjoh. Ima mnogo, mnogo malo baterije. Mnogo malo. Imam baš malo baterije, tako da vidjet ćemo koliko će izdrži baterija. Ovo je ovde krasno stoji već 15 minuta i priča, pokušava da napravi video. Tako da... Ne znam kada ćemo krenemo. 35 hours later. Ram da ga dam, da ga diga diga. Šta radi? Snimi vas policija. Pa nek snima. Ovo je što je tajno. Što prolazi. A dosta je udar. Sad je ovde... Sad se prošio udar i vi dajete gas, a on je sve snimio. Ovo je kako se zove onaj... Komunalna. Ne. Ajm. Snimate, policija je! Alo! Evo, gospodin se. Op! Za malo da vas gazim. A pomeri se u stranu! Ajde, snimate, policija! Levo! I eto, kaže čovjek, snima s policijom. Da, tajna, tajna. Zaštitnik građana. Evo te, ako mi čujemo s ovim senovima ovdje. Da, da, da. Ajde na cutu, e. Ajde, brate. Ajde.
Ja trećem onu zgradu tamo. Snimate policija, nemoj da dodaješ gas. Tajna policija. Šuga. Brate, upao sam sad u rupu, jedva sam zakočio ovde. Šuga. Pa jebi ga. Šuga. Ja ne znam šta ovaj čovjek radi, ja prosto imam više baterije za ovo snimanje i ove šuge i ove gluposti. Stvarno je kraštovac. Kukumber. Ti, on šta radi ovaj dečko? A šta radimo? Idemo na knedu. Stvarno, častiš? Častim. A, brat moj, časti. Ode na knedle. Krastavac. Pa drugari, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Lajkujte, šerujte, subscribeujte, pa se gledamo u sledećim klipovima.